Jedna veoma lepa vest stiže nam sutra sa Savindanom. Od sutra će svi korisnici srpskih adresa na internetu moći da ih registruju i na srpskoj ćirilici. To je druga ćirilica posle ruske kojoj je odobrena ova mogućnost. Šta to znači za očuvanje srpskog pisma i da li je samo po sebi dovoljno ili mora još mnogo toga da se uradi, saznaćemo od Zorice Sinadinović. Na dan prvog srpskog prosvetitelja Srbija dobija još jednu mogućnost da zaštiti nacionalni identitet. I to na internetu. Osim sadržaja internet prezentacija koji su i do sada mogli da budu ispisani ćirilicom, od sada će i adrese konačno moći da budu ćirilične. Dobar razlog da imate ćirilički domen i ćiriličku adresu, jer niko neće onda biti u dilemi kako se to zaista kuca. Znači, vi sad kad imate na latinici, vrlo često morate slovo po slovo da saopštavate, jer može na različite načine da se piše. Lingvista Vlado Đukanović kaže da je pojava ćiriličnog domena na internetu veliki događaj u svetu, jer se smanjuje dominacija latinice. Priroda ćirilice je takva da umesto š ne možete napisati ništa drugo. Dakle, ako bismo koristili ćirilicu, to bi ljude vratilo razumu, podsjetilo bi ih na činjenicu da naša azbuka ima 30 slova, jer su zaboravili da i naša abeceda ima takođe 30 slova, a ne 21. Dakle, to u tom smislu, ako bi ljudi počeli da koriste ćirilicu, imalo bi i taj pozitivni efekat. Niko više ne bi suskao, svi bi morali da šuškaju kada pišu. Ipak upozorava da to ne treba smatrati pobedom ćirilice u Srbiji, jer je veliko pitanje ko će ovu tehnološku mogućnost zaista i koristiti. Neko nam je otvorio sva vrata. Pitanje je samo da li ćemo mi preći prag i početi da koristimo svoje tradicionalno pismo na internetu. E tu čovek mora biti malo skeptičan, znajući kakav je naš odnos prema ćirilici do sada bio. Iako je zvanično pismo, ćirilica je u svakodnevnoj komunikaciji zapostavljena, posebno na internetu. Ne mogu kažem da sad možemo mi da uradimo mnogo na očuvanju ćirilice, ali bar da pružimo mogućnost onome ko želi da ima takav domen i takvu web adresu i da koristi ćirilicu na internetu, da mu omogućimo da to zaista i može da uradi. Baš zato Đukanović kaže da će biti vrlo zanimljivo videti za mesec dana, šest meseci ili godinu koliko će preduzeća ili pojedinaca registrovati svoj ćirilični domen. Skoro da sam siguran da će vrlo mali broj ljudi iskoristiti tu mogućnost, zato što vrlo mali broj ljudi i dan danas koristi mogućnost da koristi ćirilicu na računaru, iako je to tehnološki bar 15 godina sasvim jednostavno i ne postoje nikakve prepreke za to. A oni koji budu želeli da registruju ćiriličnu adresu, treba da znaju da će u prvih šest meseci to moći da učine samo oni koji već imaju latinični RS domen. To će ih koštati najviše dinar. Ceo proces je vrlo automatizovan i kod nas na web sajtu se može uneti postojeće ime RS domena. Nakon toga će vam izbaciti par nekih ponuđenih opcija koje možete, dakle, da uzmete kao parnjak tog postojećeg latiničnog domena RS-a i jednostavno izaberete željeni i taj domen ćete moći u prvih šest meseci da registrujete potpuno besplatno. Nakon isteka ovih šest meseci, naravno svako će bez uslovljavanja da li ima RS domen ili ne, moći da registruje bilo koji srp domen po želji. Adrese na ćirilici promenit će i nešto za što smo mislili da je nepromenjivo. Interesantna je bila jako polemika oko baš www, kako će se ta tri slova koristiti, pa su ljudi davali neke insinuacije da će to biti tri nj, zato što obično na mesto na tastaturi gde je W je u stvari nj u ćiriličnoj tastaturi. Ne, neće biti potrebe da se kuca uopšte 3W, dakle direktno iza onog HTTP-a ćete kucati ime domena sa nastavkom sebe. Osim toga, menjaće se, tačnije prevoditi i popularni nastavci .com, gov, edu ili org. Ako je ko od kompanija, ovde je pr od preduzeće, ako je bilo ko rs, bit će pr.srb.
Da bi ti domeni zaista bili bitni, potrebno je da na njima budu interesantni i bitni sadržaj. A to će se najlakše postići ako država ćiriličnim domenima da blagu prednost u odnosu na latinične. Za početak, bilo bi dobro da se u prodaju nađu ćirilične tastature, koje danas praktično nemoguće naći.